Prvo, šamar što se kezite, a deda vam je umro. A drugo, imam da vas bijem ko volove u kupusu jer ste me osramotili ko niko. Kako bre, tata? Kako bre, tata? Šta kako, šta kako bre? A što sam vodio celu rodbinu na stanicu da vas odjeli, jeli? Niko nema druga posla nego drežimo tamo 3 sata i da vas čekamo. Onda smo vas ovde čekali, mama zjedni! Kakve sam ja idiote napravio, pas me jebo, da me jebo! Jeli, kreteno, se tako ponaša pred odrobom od mrtvog oca? Jebom li te pas, da te jebo? E, dušo, molim te, 100 puta sam ti rekao da me ne udaraš pred decom. Dvojica, sram da vas bude, sram vas bilo, vidi koliki ste konji! Nemate ni malo poštovanja pred odrom mog mrtvog oca, vašeg dede. Jebo li vas otac, vaš? Hoćete da vam se smeje ova pokvarena familija? Hoćete to?